Ti si više puta u životu menjala mesto boravka. Znači, ali to nije mesto boravka da si samo bila avanturista, nego tamo gde imaš, kažeš, ličnu kartu, da imaš vozačku dozvolu, ti zapravo tu živiš. Rodila si se u Sarajevu, potom si se preselila u Beograd, iz Beograda u Njujork, otišla si na Havaje, a sa Havaja ni manje ni više nego na Bali. Kakva Jeste. te to putanja bukvalno kroz život vodila i šta je to avanturističko u jednom psihologu koji želi da pomaže drugima, a pre toga mora da pomogne sebi, da istraži ko je on u stvari. Mislim da je to jedno od onih pitanja da li stari kokoške ili jaje, jer se postavlja pitanje da li smo mi napisana bića sudbine, da li neko drugi piše naše živote ili mi ipak imamo nekog udela u tome ili zajedno sa životom tako tražimo i pronalazimo neke nove puteve. A miks mojih životnih putovanja i životnih različitih mesta koje danas zovem svojim domom, imam ih na različitim geografskim lokacijama, iako nisam multimilioner, daleko od toga sam jako bogata Zvuči kao da jesi, iskustvima. pazi. Zvuči, znam. Sve ovo zvuči kao da jesi, ja neću da Tako je. pitam. Ja se nadam da ćemo Intimna doći, pitanja. ćemo doći do toga. Ali su obojena sa jedne strane nekim nepremostivim životnim okolnostima, jedan od njih kakav je bio i rat u Bosni, a takođe nekim velikim prilikama koje su se tu ukazivale. Moje prilike su se ukazivale kroz obrazovanje. Znači, ja sam bila stipendista brojnih programa, stipendista raznih univerziteta, i jednostavno moje prilike su tako kroz život se kretale na taj neki način. Sve dok na pragu 30. godine ja nisam sebe zapitala, čekaj, šta ti stvarno želiš? Jer ono sa čim se suočavamo danas u svetu jeste da ono što se pre zvala kriza srednjih godina se poslednjih godina preselila u 20. Pa mi već u ranim 20-im imamo mlade ljude koji se pitaju, čekaj, šta ja hoću od života? Kuda želim moj život da se kreće? Da li je ovo što mi je društvo serviralo ono što mene čini ispunjenim i srećnim i gde ja zapravo pripadam? Tako da mi danas imamo veliki broj ljudi koji se i u mlađim godinama i u starijim godinama takođe pitaju gde je to moje mesto pod suncem. A ja sam svoje mesto tražila, znači nisam se zadovoljavala time da me na jednom mestu parkira depresija, da me parkira nemoć, da me parkira ogromna količina traume koja se vremenom nakupila. Tako da u mom slučaju velika radoznalost, borba, želja za ne samo opstankom, nego želja za ispunjenjem, a takođe želja za dobrim obrazovanjem i onako da mogu slobodno da kažem jednog dana kad budem odlazila sa ovog sveta, da mogu slobodno da kažem živote, hvala ti za sve što si mi dao. E, to je krajnja destinacija. Pre krajnje destinacije, ja bih se osvrnula na brojno iskustvo tvojih klijenata. I pošto ćemo ovog meseca u podcastu Moj pogled na svet pričati o pravdi, o zavisti, o tome šta goni ljude da dođu na psihoterapiju, ne znam, u Beogradu, šta ih tera da idu u Njujorku, šta se dešava na Havajima, na Baliju, doćemo i do Perua. Kako ljudi rešavaju svoje probleme na različitim tačkama sveta i da li ih sve boli jednako nepravda kao što boli ljude na Balkanu? Mislim da mi na Balkanu imamo jednu specifičnu istoriju. Da imamo jednu specifičnu istoriju koja je istorija Feniksa. Stalno su neki ratovi, pa se preporađamo, pa se uzdižemo, pa padamo, pa nas neko bombarduje, pa mi bombardujemo nekoga. Pa mi imamo jednu vrlo dramatičnu istoriju koja izgleda da će tim ritmom i da nastavi da se odvija dalje, gde prosto generacijski i transgeneracijski nemamo kada da se oporavimo od prethodnog rata, od prethodnog talasa nemaštine, od prethodnog talasa inflacije, stranih uticaja i tome slično. I ono što nas čini drugačijim od drugih jeste dok se recimo u tim nekim zapadnim zemljama razvijala kultura, razvijala ekonomija, razvijale su se neke druge stvari gde ljudi mogu da planiraju svoju budućnost u smislu ovo je moj penzioni fond, ovo mi je ovaj fond, ovo mi je Ovo mi fond je za slobodno izgradnju vreme, vikendice, da. ovo mi je slobodno vreme. Kod nas to već malo je drugačije. Kod nas su klizišta dosta ekonomska, situacijalna, socijalna i tome slično. Tako da na Balkanu mi uvek imamo malo kompleksnija pitanja. I ono što je uvek jako beskrajno interesantno jeste kad idem na profesionalne, kad učestvujem u raznim profesionalnim krugovima, nekada su to raznorazne konferencije, nekada su stručne Pomenula sam grupe. Oxford i pomenula sam značaj obrazovanja ovde i preko i volela bih kad smo kod pravde. Nekako smo mi sapleteni od činjenicu na Balkanu opet da se obrazuju samo bogati ljudi, što nije tačno. I Nije da je tačno. siromaštvo negde prosto finansijsko stanje, ni to nije tačno. Siromaštvo je stanje duha. Siromaštvo ima jednu svoju duboku komponentu. Ja sam skoro 10 godina provela u Njujorku, gde sam se upravo tim pitanjima bavila, jer sam bila stipendista grada Njujorka i radila sam sa, ono što se kaže, sa donjom lestvicom studenta u Južnom Bronxu i Harlemu.
I tamo sam imala priliku da vidim kako to izgleda kada je transgeneracijsko siromaštvo prisutno, kada se siromaštvo preliva iz generacije u generaciju i prvi znak tog siromaštva jeste nemogućnost čitanja. Mesta na kojima sam ja radila, prosek dece koje znaju i ne znaju da čitaju je jeziv. Tako da vi već u srednjoj školi jedan ovako veliki momak nema kad da razmišlja o tome šta je njegova sljedeći stepen obrazovanja, nego da razmišlja sa koje strane će metak da dođe i da li će on postati narkodiler, da li će biti narkodiler ili će biti žrtva narkodilera. Znači, mi kada pričamo o siromaštvu, jako je bitno da naglasimo taj deo, da postoje društva, postoje neki, sigurno sam, delovi unutar našeg društva, gdje splet okolnosti dovodi do toga da se pojedinac stalno bavi preživljavanjem. I da iz tog preživljavanja naravno kreira i ne razmišlja uopšte. Ne može na next level. Tako, ne razmišlja o obrazovanju. Ono što je retko kod nas jeste da mi upravo na Balkanu imamo pristup obrazovanju. Znači, mi imamo državne univerzitete, za one koje vole imaju privatni univerziteti, imamo državne škole. Znači, osobe koje žele da se obrazuju imaju pristup obrazovanju, pristup stipendijama, pristup nekim programima koji idu dalje u inostranstvu. Ja sam bila jedna od tih studenta. Ali siromaštvo je jako, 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 jako interesantna kategorija. Zašto? Evo, neki od nas koji su bili klinci 90-ih, kada je bilo, kao što se sećamo, jako neobično, teško. Jako teško vrijeme, mi smo morali da naučimo da ne zavisimo od novca. Jer da smo 90-ih mi gradili svoju mladost, zaviseći od novca, mi nikad ne bismo bili srećni. Kako ti možeš, nemaš neke silne hiljade i hiljade evra za letovanje, za zimovanje, ti moraš da smisliš, možeš da budeš kreativan, možeš da se osloniš na ljude oko sebe. I jedna, generacijski mnogi od nas su naučili da ne vezuju sreću za novac, što je super s jedne strane. I kažemo, ma šta, ja siromašan, vidi me ovdje i ostali, vidi ko da komši bolje od mene. Oh, udri brigu na veselje, pijemo kafu, družimo se, sviramo, evo uzmi gitaru pa pevaj, znate. Mi smo taj paradoks na Balkanu, vrlo jedinstven paradoks. Da smo generacijski naučili šta su prave vrednosti. I da smo generacijski naučili da je bitno da si dobar čovjek, da se družiš s dobrim ljudima, da si u dobrom društvu, da si dobra rakija, dobra kafa i tome slično. Ali, gdje je tu trik? To je trik kad mi počnemo da zarađujemo i kad nam i dalje taj novac nije bitan. Šta me briga, nek ide kako došao, tako pošao. I to je to što mi imamo ovdje u mentalitetu velikog broja ljudi, što živimo danas do sutra, to što imamo, da, podelimo, da. Odputujemo, vratimo se i to je naše bogatstvo duha, zaista veliko bogatstvo duha što se živi tako kako se živi. A sa druge strane dolazimo do ove teme pravde i nepravde. Jer ono što su nama 90. donele, a što se godinama kasnije pojačavalo, a sad je trend u svetu, jeste totalno urušavanje moralnih vrijednosti. Tako da više nije pitanje toga kakav si čovjek, nije pitanje toga čime doprinosiš društvu, nego je pitanje toga koji auto voziš, gdje se krećeš, s kim si, kako izgledaš i tome slično, što je recept za propast. To je recept za propast. Studije pokazuju da je to recept za propast. Tako da, za sve naše divne gledatelje i slušatelje i slušateljke, ono što je bitno jeste da shvatimo da mi moramo svoj unutrašnji kompas da usmeravamo prema destinacijama ispunjenja. Nekada su to geografske destinacije, nekada Najčešće. Su to destinacije unutar nas, ali jako bitno da mi zacrtavamo svoje ciljeve u pravcu ispunjenja. A to ispunjenje ne ide bez drugih. Mi nismo izolovana bića. Uh-huh. To ispunjenje ne ide bez pomaganja drugima, bez službe drugima, bez saradnje sa drugima, bez drugih kultura, civilizacije i tome slično. I upravo zato mislim da je ova scenografija zaista onako sve sadrži u jednom. Pomenula bih tvoju ekspediciju po Peru usred korone, kad si rekla mi smo socijalna bića i mi svi tražimo druge ljude. Ti si u jednom trenutku bukvalno bila zaglavljena u Peru kada su proglasili pandemiju svetsku, znači prosto epidemiju na nivou globalne priče i ti sad u jednom Peru čekaš kako ćeš da se vratiš u Srbiju. U tom trenutku imaš malo dete koje treba da slavi svoj rođendan, stvari imaš dvoje dece, ali jedno je baš malo. Imaš počasnu ambasadu u Peru, znači počasna ambasada radi dva dana nedeljno, ti treba da ostaneš tamo. I sada to, znaš kako da se povežeš sa kulturom, civilizacijom, kada malo baš gorucka po nogama. Volio bih da podeliš tu priču, kako si 7 dana gorucka. Putovala iz Perua. Gorucka po nogama. Da. Znaš što je meni fantastično? Mene je uvek od malena interesovalo kako drugi ljudi žive.
I ne samo kako drugi ljudi žive u smislu običaja, odnosa i tome slično, nego kako drugi ljudi proživljavaju svet, doživljavaju svet. Kakav je doživljaj svega što mi vidimo kroz oči drugih ljudi. I to je jedan od razloga što sam između ostalog završila studije iz psihologije, što sam na kraju doktorirala na tu temu i tako dalje, jer me uvek ta radoznalost vodila u tom pravcu. Šta ako ja nisam u pravu? Šta ako ti nisi u pravu? Misliš, da li postoji rezervna istina i da li je moja istina jedina? Upravo tako. Interesuje me kako se treća osoba osjeća. Ja recimo sad dok pričam s tobom, pitam se kako se osjećaju ljudi koji ovo slušaju. Evo ja da ti kažem super. Ja mogu da potpišem da se svi osjećaju super. Da, jako, jako bitna stvar jer je to jedna, je takođe jedna od ličnih odgovornosti kojima se mi krećemo kroz život. Da li će u nečim uvrediti, povrediti i tome slično. E sad, otkud je u Peru? Ja sam u Peru 2020. idem zato što mi je bila odložena prethodna ekspedicija koja se upravo bavila istraživanjem toga kada skupimo naučnike, različite naučnike iz različite lokacije na svetu, ako je stavimo na jednu lokaciju koja nikome nije prirodna, šta mi tu sve možemo zajedno da otkrijemo?